Ako nećete da u vas budu kozje uši, pomozite onima koji su u nevolji. U Srbiji živi oko 30.000 gluvih i 100.000 nagluvih osoba. Ne mogu da vas čuju, ali putem znakovnog jezika mogu da vas razumeju. Pod palicom Anđelke Kaljević, tumača za znakovni jezik, u Obrenovcu je izvedena još jedna predstava za osobe sa pomenutim problemom, a sve u organizaciji programa Naše ruke, naša reč, Beogradskog centra za osobe sa invaliditetom. Znakovni jezik je jedan od skoro najtežih jezika na celoj planeti, ali ipak nikad se ne zna da li ćemo nekada sresti na ulici ili u prodavnici nekog čoveka koji ne čuje, niti ume da, niti zna da priča, i treba nam neka pomoć. Ako mi, ne znam, znakovni jezik, ne možemo da mu kažemo gde, šta, kako. Možeš li ti meni da objasniš šta se to događa na ovom dvoru kad moje sluge ne mogu da nađu i uhvate jednu običnu kozu? Pored toga što je publika imala priliku da se upozna sa znakovnim jezikom, nabavila je i kartu koja svedoči o humanom postupku. Da biste ušli na predstavu, bilo je potrebno da donesete nešto od školskog pribora. Pribor će biti spakovan u jedne paketiće koje ćemo mi svi zajedno da spakujemo i poslaćemo svoj deci, gluvonemoj i ostaloj deci sa posebnim potrebama, kao, hajmo reći, poklon za početak školske godine od naše ekipe. Treće dobro koje je donela ova predstava jeste pouka priče. Šta car Trojan radi tokom predstave? Pa većinom zapovedam i pravim se da sam na nekoj kao visini, da svi su ostali za mene kao neki mali mravi. I šta se na kraju dešava? Na kraju se stvari sve preobrće, ja postajem jako slaba, što tako kažem. Počinjem da budem kao i svi ostali. Car Trojan postaje dobar zahvaljujući poštenom pastiru koga na kraju nagrađuje. Posle sam se oženio princezom. Kako si ti došao do princeze? Tako što sam pomagao caru da se oslobodi kozijih ušiju. Ja pred pastirom, ja sam služavka, a pred carom sam princeza. Da li je teško obe uloge u isto vreme izvesti? Pa malo. Najvažnije što su ovi glumci naučili jeste da budu humani i prenesu drugima poruku, a to je da su nekome ruke reči.